Kapa glavu čuva, kaže narodna izreka, a da čarapa zdravlje čuva, uverili su se mnogi koji su nosili vunene čarape. Na Obrenovačkoj pijaci, pored voća i povrća, možete kupiti i vunene čarape, koje vam sa mnogo ljubavi i pažnje štrika gospođa Borka Vraneš. Ona nam je objasnila i zbog čega su komadi od vune dobri za naše zdravlje i neophodni u zimskom periodu. Dobra je zbog cirkulacije tela, toplo, lepo i mnogo korisno. Ona grebucka i s tim koleno, mislim, stopala i naše telo, prosto iritira i pospešuje bolju cirkulaciju krvi. A drugo, vunica i sve ove druge stvari, konac, to ne možete kupiti što se može isplesti. I lepo, i boja, i dezen, i mustra, šta god volite. Lako se održava, vuna se ne pere u mašini, jer može da se skupi, nego u ručno nekom blagom šamponiću, prašku i tako to, da bi dugo trajala. Neko ih nosi, neko ne, ali većina naših sugrađana zna zašto su vunene čarape dobre za hladne zimske dane. Da li nosite vunene čarape u zimskom periodu? Boga mi ne nosim. Nosim, naravno. Naravno. Da, naravno. Meni je to mnogo bolje, zdravije je i udobnije i prijatnije. Ceo dan ste obuveni, u obući ste, a u tome jednostavno vam je noga najlakše se osjeća i najprijatnije. Prvo da ti kažem, nekad kad mi je hladno, u kući samo malo po parketu, da ne bi nosila papuče. Naši stari su se pokrivali guberom, tako, koji je bio od vune. Pa su imali obojke od vune u opancima. Nije sintetika, čim nije, to je prirodno, kako da kažem, da, naše staro, po starinskom. Bili ljudi zdraviji dok su nosili prirodno vlakno, ne ovo sad. Iako ih je znatno manje, vunene čarape neretko kupuju i mladi, koje ovaj tradicionalni komad odeće kombinuju sa urbanom garderobom. Došle su dve mlade devojke pred 8. mart. Jedna drugoj su kupile čarape vunene na poklon za 8. mart. Kaže, bolje ovo nego neku drugu sitnicu ili nešto. I baš mi je drago i videla sam dosta stvari. Baš jedne moje čarape videla sam gde devojka nosi ispod kanadžanke, mislim, obola je kanadžanke i mnogo lepo deluje. Moderno, ali ja mislim da će još modernije biti. Kad ljudi još malo dođu u svesti pa vide. Jo, dovoljno je jednu zimu neka nosi, videće koliko je znači, koliko je dobro, toplo, za razliku od onih devojaka koje bose idu u sandalama usred zime. Vunene čarape se pletu vekovima unazad i ono što su oduvek znali naši stari prenelo se na pokolenja, a to je da vunenjaci greju, udobni su, dobri za zdravlje, a u poslednjih nekoliko godina čak i moderni.